Ja sam scenograf, profesor na fakultetu umetnosti i dizajna, predajem filmsku i pozorišnu scenografiju. Uzgred, eto, bavim se i film ovako u globalu, kreiram kratke filmove, bavim se malo režijom, malo montažom, vizualnim koncept artom, dakle vizualizacijom filma, storyboardovima, iscrtavanjem tih karakterističnih kadrova, scena za film, kreiranjem filmskih plakata, dizajnom, sve okrenuto filmu, živim film. Lepo je kada na raspolaganju scenograf ima sredstva da može zaista da gradi dekor, jer ništa lepše za film od zaista izgrađenog dekora. Ja sam napravio jednu dobru spojku, dakle ja crtam naravno na papiru, onda to ili fotografišem ili skeniram i onda nastavljam u Photoshopu proces, dakle kolorisanje, docrtavanje, tako da tu mogu da se igram, što se kaže, tu je čiste su tu stvari, boje su digitalne, tako da prosto eto to je neka za mene najbolja kombinacija. Jeste, pa evo pokušavam zapravo u poslednjih par meseci da povratim staru slavu u filmskim plakatima, ali isključivo kad je u pitanju domaći film, jugoslovenski film 80-ih godina. Tada u to vreme plakati su bili vrlo svedeni, grubi kolaži sastavljeni iz fotografija iz filma. Ja pokušavam sada da ilustrujem te plakate kultnih filmova, prosto nadam se da izložba je blizu, tako da i dobar je odziv je, i filmski autori određeni su videli te plakate, tako da su i oni vrlo zadovoljni, jer ono što je važno jeste da je filmski plakat prvi susret posmatrača sa filmom, da li će on otići u bioskop, da li će možda postati kolekcionar, da li će skupljati plakate, to su neke zanimljive stvari. Nekada postali su čuveni ilustratori, jedan od njih je Drew Struzan, sasvim sam siguran da svako u sobi ima bar jedan Drew plakat, on je bio ilustrator svih blockbustera 80-ih godina kao što su Indiana Jones, Povratak u budućnost, to su kultni filmovi, to su sve plakati crtani rukom, tako da eto, bilo nekada. Jako sam zadovoljan što sam učestvovao u realizaciji koprodukcije, to je film Mamula, gde je igrao Franco Nero glavnu ulogu, ja sam radio vizualne koncepte za taj film, to je nešto prosto što nedostaje, to je žanrovski film. Tu je prilika da ti prosto radiš vizualni koncept, da ti iscrtaš scenario, da ti tu zaista kreiraš atmosferu, fantastičnu, horor, kako god, i da onda posle može da se izgradi u dogovoru sa scenografom. Pošto sam ja kažem da je moje sveto pismo, a i svakog ozbiljnog filmadži je Blade Runner Ridleya Scotta, i evo sad pre par meseci bila je premijera nastavka Blade Runnera nakon 30 godina, tako da eto u budućnosti, ako se bude radio nastavka, onda ja bih volao, zamisli, da učestvujem u takvom nečemu, pa ja bih bio najsrećniji čovjek na svetu. Možda. Senke nad Balkanom su izuzetna serija, ozbiljno rađena serija, vrlo mudro korišćene su lokacije, to je dakle scenografski i gradnje je bilo i naravno takozvanog tumbanja prostora, korišćenja određenih lokacija već postojećih. Ja sam veliki fan te serije, radio sam i plakate za tu seriju, prosto mislim da su članovi ekipe videli plakate i među sobom ih podelili, tako da nadam se da će biti druge sezone i eto navijam, naravno. Idemo dalje. Svim ljudima, mladim koji se odluče uopšte da studiraju umetnost, zaista moraju zaista da je vole i da budu spremni na određenu vrstu žrtve i prosto, kao što rekoh, umetnost se živi. Eto.